To smo čekali, Gradašnica je najstarije selo u Pirotu. Imovina, to je sve, ovo je iznenađenje za nas. I fabrike, sve napravljeno je na Gradašničkom mestu. Jeste zadovoljni ovim radom? Prezadovoljni smo. Prezadovoljni smo na ovo. Ovo što se radi sad, asfalt što se stavlja u selo. U gradskoj upravi kažu da će se ovde u selu i nastaviti i ostali radovi. Pa, hvala Bogu, rekli su za iduće godine da će ova sokacija ovo da se napravi i da se stavi ovde iz Gostuško naselje. To su rekli, pa vidit ćemo.